i kod muškaraca i kod žena sve jako bitno, jer obično ples je, mora se pokaže celo, da kažemo, znači to je to. Nekom trenutku je možda biti, ne znam, glava ili ne znam, lice, ali izuzetno bitno sve. Mora da bude uporan, mora da bude odgovoran, mora da zna zašto je to. Znači mora da ima jako razvijenu ljubav prema plesu i svest o tome da mora nečega da se odrekne. Znači, treninzi su ili kasno uveče, pred takmičenja su one svako veče. Znači, to znači da nema izlazaka, da nema praktično društvenog života, da fakultet trpi, da posao trpi. Znači, bavljenje plesom na vrhunskom nivou, u svakom slučaju, kao i u bilo kom drugom sportu, znači odricanje. Najvažnije je, ne znam, pre svega ta neka ljubav prema plesu i volja i želja da se radi. Znači, nema ništa od toga. Došla sam danas, po sledeći trening sam propustila, pa pokušavam da se uklopim, ne, znači, upornost i strajnost je najbitnije. Znači, morate mnogo da uložite sebe. Mislim, mora da postoji, neki talent da, ali opet neki rad koji je neminovno. Znači, svako od nas jeste ovdje 3 puta nedeljno, ali postoji kad dođu novi parovi, Boga mi radi mnogo duže, radi, ne znam. Ja sam recimo radio prošlu koreografiju 2 meseca, recimo non stop, svaki drugi dan, pre recimo nastup i stvarno to na kraju da rezultat. Prvo takmičenje za formacije u Srbiji održano je 2002. godine, ali i naši plesači danas već mogu da stanu rame uz rame sa najboljim svetskim timovima. Radimo na tome da se približimo tom svetskom nivou. Mi smo ipak mlad tim u odnosu na timove koji postoje na svetskoj sceni već dugi niz decenija, da tako kažem. Mi pokušavamo da se umešamo u tih nekih prvih 10. Postoje stvari, naravno, koje mi gledamo na tamo nekom inostranstvu, nekim turnirima, koje nas isto takođe sviđaju, ali koje ojaživo probamo. Pa kad uradimo, kažemo, ja, ovo i mi možemo, ovo i mi znamo. Ja očekujem da ove godine, znači da ova godina bude ključna i prelomna, da na svetskom prvenstvu koje će biti u novembru mesecu u Austriji, mi probamo da uđemo među prvih 10, što bi bilo stvarno jedno od najznačajnijih uspeha koje smo mi do sada napravili. Postoji ta neka srodnost između te latino duše i duše sa našeg prostora. Znači, temperament je sličan, emocija je slična i onda ljudi se jako lako pronalaze u tome. Mislim da nam jako dobro leži s obzirom da imamo malo te krvi koje nas uče na kontrakcije, izolacije i slične stvari. Tako da, zbog toga mislim da je latinoamerički ples dosta popularan danas. Zato što je razumljiv, pogotovo ljudima našeg mentaliteta. U frontskom plesu je jako bitan taj sec ili ta glava, recimo. To svi moraju da odredimo, znači svih 8 para, recimo. Znači ovdje je bitnije da imamo, ne znam, možda su naglašenije neke poze kada svi stojimo isto, kada nešto radimo isto, nego ti kao međudelovi gde radi telo i tako to. Pitanje pokret, znači bukvalno sve, stopala, šaka, prsti, sve. Sve se jako primeti kada se gleda na nastupu, ako nešto nije urađeno sa puno snage i onako kako treba, to se vidi. Sve mora bude pokretu, sve mora bude zagrejano, ja to vrlo dobro znam, znači kad sam zagrejan to je ono, kao da me neko lomi. Sve mora, znači od nogu, od pete pa skroz gore do glave, sve mora bude razgibano i sve u suštini bilo kom plesu, da li rumba, da li samo večerača, sve učestvuje, znači i noga, i stopalo, ruka, sve zavisi sve. Ples je u svakom slučaju način te neke neverbalne komunikacije. Mi plesom, i ono što je glavno za ples je emocija, znači emocija koja se prenosi kroz pokret. Sad, s obzirom da se radi o latinoameričkim plesovima, onda su specifične i te emocije koje se prenose. Znači, to su ili ljubav, ili strast, ili neki bes, ili mržnja, ili znači te neke jake emocije. Nisu suptilne, nego su uvek su dominantne. Uvek su dominantni, uvek su vrlo čitki i vrlo jasni ljudima.
se da ste uspeli da osjetite pozitivnu energiju i emociju ovih zgodnih momaka i devojaka i da su njihovi vatreni pokreti razbudili vaše čulo pokreta.